Elodie of the LP Sakica i u današnjem videu snimam već možda treći put. Već sam imala dva videa na YouTube. Da sam snimala već dva puta. Pa želim pokazati što. Znači, naravno, još jednom ću ovo snimiti, možda više neću, osim ako mi vi tražite. Pa sad ću vam reći koje ti LP za mijenje. Sad ćete najvjerojatnije pričati: ja, LP slatkice se hvali ono ovo. Ali ja se zaista ne hvalim. Samo želim vam pokazati za koje se menjam, za koga LP se menjam. I šta želim za njega da mi nudite. Pa hajde, počnemo. Samo molim vas, nemojte mi vređati u komentarima da se valim. Ovaj koli, strane ovakav, od iza je ovakav. Ovdje je malo koštećen i malo pije znak. Imam po tijelu ovako tamne kao dlačice. Te ima rupiću, pišem Hasibro 2007. To je taj koli, sad ću vam reći za šta želim za njega. Za njega tražim pse. Ukoliko nemate psa, ništa onda, zato što je on neko pas. Maksimum je možda 2 LPS-a. Tako, to je. Ukoliko je jedan baš koji mi se sviđa, daću mu ga za jednog LPS-a. Ovako. LPS-e koje bi najviše volila za njega jesu Doga, ali ne ona roza, već neke druge boje. Znači Doga i Jazavičare. Ukoliko želite da mi date Jazavičara, može Jazavičar, neki mini LPS. Ukoliko imate Bigla, ali ne verujem. I molim vas da to bude LPS stare verzije, kao što je ova ovčica, ovaj zec, ova medvedica, koli naravno, i on. Napišite u komentarima ako želite da se menjamo i javite mi se u Hangoutu. Vidimo se, lajkujte, komentarišite i subscribeujte LPS slatkicu. Vidimo se. Ćao! Ćao!